Ćao ljudi, krenuli smo na naše putovanje kroz Crnu Goru koje će trajati skoro mjesec dana. Šta je Relja, zagrcnula si se, ljubite majka. Stali smo, prošli smo Zlatibor, ovo je trenutno Kokin Brod, motel, kako se nazove, Zlatarsko jezero baš motel. Tako je. Nekako smo uhvatili sistem, ako ne spavamo na Zlatiboru, ako putujemo direktno za Crnu Goru, uvijek ovdje stanemo da ručamo, s tim što se vidi da nije sezona, gotovo da uopšte nema ljudi. Baš pričamo, Laki, ja usud svakog našeg putovanja je da ja 7 dana pred putovanjem zaista poginem od obaveze, koliko god sve pokušam da spremim na vreme. Zato što si organizovao. Do mene, tako je. I onda smo sinoć, bukvalno u 12 sati sam završila sve i kao dobro sad je se spakujem, tako da to je zanimljivost našeg putovanja što se uvijek iznenadim kad stignemo šta sam sve zaboravila da ponesem. Sastat ćemo, čut ću se. Idemo u Kolašin, u Bjanku. Ja sam baš želela da boravim u tom hotelu, bila sam samo jednom pre, ja mislim, 10 godina u prolazu na piću i oduševila sam se, u pitanju je predivan drveni hotel. I razmišljali smo da idemo, ono što nas je definitivno prelomilo jeste bazen koji smo vidjeli da ima, a znate ko je. Veliki fan bazena, zbunjen je potpuno, ne može da pohvata šta je gde, pošto je tek je ukapirao da je Beograd grad u kom mi živimo. Beograd nije mogao da poveže kuću i Beograd, kao i Beograd ima naša kuća, tu mi živimo. I tako da je ponosan jako što je ukapirao da je u Kercegnovom žive baba i deda, ali mu sad Kolašin nikako nije u planu. Ne znam kako to da uklopi, ali se raduje. Što se puta tiče, kaže, navigacija od naše kuće do Kolašine nekih 6,5 sati vožnje. Do ovde nam je trebalo, boga mi, skoro 5, što znači da ćemo kasniti, zato što smo u Beogradu zaglavili u jako velikoj gužvi dok nismo stigli da izađemo na autoput. M je bila velika gužva, M kiša, tako da i prvih, recimo, 50 km posle Beograda smo dosta polako morali da vozimo iako je bio autoput. Posle toga je sve išlo okej, osim par, naravno, kamiona koji znaju da zaglave. Kako je, Relja, šta radiš? Vidim, gledali! Stvarno? A vidi, slaže ti se brod za duksericu. Da li, ljudi, još nešto treba da vam kažem? Ne prikazujem se, stvarno ne znam kako se zovem, putovali smo 10 sati, imali smo veliki zastoj na granici i slično. Sad ću da vam pokažem sobu dok je nismo rasturili, ovo su ovi hodnici između sobe, odnosno gdje su ulazio iz sobe, a onda se čujemo kasnije ili ujutru. Laki izgleda malo tretira nešto Relju. Ko je? Vuk! Hoću da te pojedem. To je samo mama. Samo mama. Nije mama Vuk. Ja sam mama. Ajde da im pokažemo sobu i da se pakuješ da ideš na bazen. Živ nije dode da se kupa. Da! Dobro, ovo je soba koju smo mi izabrali. Ovo je, reče mi sad Laki, neka executive. Hoćeš ti, Laki, da pričaš, da ne pričam ja? Kako smo rezervisali, preko koga, čega? Ona kaže preko booking, ja kažem... Ja sam stvarno mislila... Jeste. Da, imali su neki super paket, kao prolećni, tako da ispalo istinije. Polupansion i uključeno beba za bazen. Wow! Zeza ga tata da neće da ide na bazen, pa ljut. Joj, potpuno je divno. E, dobro. Rekli smo nam da imamo tu bade mantile i papuče za... Ja ću da kucnem. Šta ćeš da? Ja ću da kucnem. Da kucneš, ajde ti budi Vuk. Ja neću. Nećeš da budeš Vuk? Ne. Nego? A gdje ćeš da kucneš? Tu pa. Aj, si pogledaj u kupatilo kako je dobro. Ja, bože, ljudi, ovo je predivno. Kada? Nemoguće. Pošto mi kupamo u lavoru, vidiš. Kada? Wow, ima kada. Vidi radost. Wow, ja nikad nisam video kadu. Je li imao mi kadu kući? Da! Pa i... Šta kažeš, dečko? I tatu smo zaboravili. I tatu smo zaboravili, tata dolazi vamo. Ja kažem njemu, ko će spava u sredini? Ja ću! I tako da mi napravite jednu sliku. Pa nabavim jednu sliku za baku. Za baku jednu sliku, pa ti si divan. Tamo i dajemo u telefon. Da je pošaljemo telefonom, može. Da, hoćemo da izbacimo te parice, to nije baš za spavanje. Daj mami da stavi na sto. Da, i moramo peremo ruke. Ajde. Nije da peremo ruke. Nemoj da me pipaš tim parama koje se diru... Sa parama, sa rukama. Da, muž mi je gadljiv na pare, inače. Orangutanka će da napadne. Ljudi, ja sam se toliko najela, hrana je božanstvena ovdje. Snimila bih vam možda, međutim ovdje je, ljudi, neka tura nekih divljih Italijana, kako kažem divljih, to stvarno mislim, bukvalno kao da nisu jeli u životu. Trče, vrište, deca trče sa noževima, s viljuškama, samo gledaš da te neko ne probode. Tako da baš nije bilo za snimanje, bukvalno je Laki Relju vodio za ruku da uzmu da jedemo jer...
samo se saplićemo. Ove, ali odlična hrana, toliko sam se najela jer ja ne volim kada vozim puno da jedem, jer mi se onda spava, tako da sam cijel put onako pomalo nešto grickala, onda sam se odvalila. I sad sam se toliko nalila vode da mislim da ću ustajati na 15 minuta. Dobro jutro, ne snimam se, ne želite da me vidite. 10 sati smo spavali, otečeni smo strašno. Nema gužve pa da vam pokažem kako izgleda prostorija za klop. Ovo je naravno doručak, kaže Lucky da je fenomenalno, oni relje uveliko jedu. Ovdje uglavnom većina ljudi ima noćenje doručak. Mi smo eto uzeli tu akciju sa večerom. Izvinite na zvucima, ovdje sređuju neko drvo, ali pogledajte dvorište iz. Potpuno je savršeno. Lucky se inače dohvatio drona. Pitali smo da li smijemo, rekli su samo nemojte unutra. Dobro, to nismo imali u planu. Tako da smo izašli napolje da probamo malo da vam snimimo hotel, da vidite cijelo kako izgleda. Zaista se nadam da ta investicija u dron da će promijeniti dodatno vaš doživlje naših vlogova sa putovanja. Iskreno ne mogu da prežalim što smo na Maldivima bili bez drona, ali budući da je moj muž mislio da je pametnije, da ja ne znam da će on doći, onda logika da ja i Relja sami kupujemo dron i nosimo nije imala smisla. Tako, jao sunce majkino, šta je to? Hvala ti ljubavi moja, to je najbolji dečko na svetu. Mora tata sve da pripremi pa tek onda može da upali. Pokaži naočare kakve su ti fashion ozbilja. Ali mi smo se podelili, ja sam u maslinasto zelenom, imam teget naočare, on je u teget i maslinasto zelene naočare. Ima iste. Reci ti meni, jel ti znaš kako se zove tamno plava boja? Teget. Bravo, ljubite majka, opsednuti bojom. Bravo, dečko. A ne da trlje, pa što to? Ja, on pokušao da napravi ono zaduvanje, jel to ljubavi? A ne može to toga, sreće, mora sam da se napravi. Vidiš? Sunce moje. Duo je s bakom u parku pre neki dan. Kako se ti slikaš? Ne, kako se slikaš kad si ljut? Ovako. Tako, i faca ta ljuta, da vidim facu. Odlično, kako se slikaš kad si srećen? Kako se tata slika? Dobro, a kako se mama slika? Ode igračka, čoveč! Ode igračka, gole! Tata, izgubit ćeš igračku! Izgubit ćeš igračku, tata! Kakva bolest! Evo nas! Dođi, Relja! Pogledaj! On nas snima! Ovo je kao Avantura park, ali je zatvoren. Relja, to je ljubavi zatvoreno, vidiš, piše tamo. Tako da pretpostavljam da ne možemo da se igramo, ha? Šta ima? Pa jeste, tu verovatno budu oni koji prodaju ulaznice, ali piše da je zatvoreno. Da, ovo je definitivno Avantura park, sve tamo iza je. Mnogo je zanimljivo. Ajde, blizimo! Šta da radimo? Da brišemo! E, ćao dečko, hvala puno. Dobro, evo ovako izgleda sve ispred, dakle tamo je rampa za goste hotela, puste vas, ima zaista dovoljno parkinga i evo hotel. Kako izgleda, definitivno je za sada opravdao naše očekivanja, Lucky je ovdje prvi puta, ja kažem, bila sam jednom. Nestao je tata, otišao je u sobu, dečko, da uzme duksericu, da idemo u šetnju. Rekli su nam da je 2 minuta odavde centar grada, tako da je to tamo. O, ljubavi moja, dođete ljubavi, dođi. Si im pokazao, dođi mami daj poljubac. Da te ljubim, da ti se zahvalim. Evo ti ti meni to. Ma dođi da te ljubim, čoveče. Ti mene, ja tebe. Hvala ti. Dobre cvjet. Pa bacio si ga, hvala ti baš. Što je lepo mesto. Mislim, spomenik je Veljko Vlahović, nego mislim ovo iza konoba. Vidi! Eno tamo ima neki kiosk sa nekim glupostima, Lucky. Ne možemo da nađemo nikakvu prodavnicu. Molim. Ajde, idi, šta? Šta vidiš? Idi, pokaži nam. Jurik.
Skromno neko dete. Relja, pokaži šta si izabrao. Izabrao. Esa sam to. Lopticu, skočiću na... Mracno je. Mracno je, pa jeste mracno je. Da, super. Šetili smo ulicom, jedno smo vidjeli dve žene s jednom djevojčicom i kažem, ja se izvinjavam, mi smo njemu obećali igračku, znate da nam kažete gde da idemo? I oni su nas poslali na ovaj kiosk, ima gomila tako tih džidža biđa. Ovo ovde je tu da smo došli od hotela, od nekih možda stotinjak metara pešačke zone. Ima nekoliko kafića, kažem, ova Koruba je stvarno prelepa i ima kafić tamo na početku koji je unutra jako lep, pitajte nas kako znamo. Tako što smo izašli iz hotela posle pola dana i kako smo ušli u pešačku zonu, tako je dečko tražio da ide u WC. Pa smo onda morali da obiđemo i kafić. Kako ti to fantastično radiš, da vidim. Jesi se umotao živo. Bravo. Ajde opet. E, ovo je jako lep, lep deo, kao trg i fontana. Mnogo je lepo ovo dole, drveno. Vode me momci na bazen. Da, pričali smo malo pre, Laki i ja, i slažemo se. Ovo definitivno nije hotel za porodicu sa malom decom, budući nema apsolutno nikakve zabave za klijence. Tako da je Renja malo prosvirao sa nama, jer je njemu realno jedina zabava da ide na bazen. A budući ne pliva sam, onda... A, ti su sijaga! Minus jedan. Da. Tamo je bazen. Tako da je vidimo sad svi zajedno da se kupamo, tako da za decu nemaju ni bademantile ni papuče. Prosto nije hotel za decu. Mislim da je sjajan za parove, za porodice sa odraslom decom, ali za sitnu decu verovatno ne. Gledajte koliko je ovo lepo. Samo da im pokažem ovde ovaj moment. Sa recepcije kada se silazi u toalet, onda se prolazi ovuda. Cijel hotel je ovako u ovim divnim starodijama. Inače, Relja uči da hoda u papučama bez pomoći. Odnosno, bez onog dela preko pete. To izgleda ovako. Mnogo je lepo. I muzika je jako lepa u hotelu, jel da, Laki? Sve je u ovom fazonu, kao što sad čuje. Ja da li znam? Pa meni liči neku kolevku starinsku, a? Nego šta je? Srbo za magarac. O majku, ti vrlo logično. Da, isto u stvari, skoro pa isto. E, idealan trenutak, ljudi, najviše smo, nema bukvalno nikoga na bazenu. Ne mogu lepo da vam snimim. Evo vamo desno, tamo vidite, to je teretana, ali tu ima ljudi, pa neću da vam snimam. Ovde ima imali bazen napolju, otvoren je, ali naravno sad još uvek ne radi. Ovde je naravno mali bazen za klince. I ovde je džakuzi, s tim što sad nije upaljen. Ne znam, ja sam prvi put došla, pitat ćemo momke, oni znam da su juče uživali. Igrali se s balončićima, što bi Relja rekao. Sad ćemo da isprobamo star, kaže Laki da je voda malo hladnjikava, mada se Relja juče nije žalio. Zgodniša, jesi spreman? Odlično. Dobro, za moj ukus da, jeste stvarno hladan bazen. Nisam uspela da nađem informaciju koja je temperatura vode. Jedino što sam našla je da je dubina od 1,35 do 1,95 m. Čini mi se da je ista temperatura u ovom dečijem. Možda je za nijansu toplije, ali kao što čujete u pozadini zvuk, Relja i Laki su ovom dečijem i ne žali se. U džakuziju je divoto. Tamo piše da je 34 do 36, ali nema šanse, toplije sigurno, zato što je okolo vrelo kad uđete. Super je fora što ga sami palite prosto po potrebi, dobro stvarno te muštede što bi radilo cijel dan ako nema nikoga, tako da smo svi malo bili i tamo. Zašto mi je vezana kosa? Ja ljudi stvarno ne podnosim da se kupamo, da ne klasim kosu. Međutim, ako planirate ovde da dođete s žene, koje imate ozbiljniju količinu kose na glavi, ponesite svoj fen. Fen u sobi zaista nije dovoljno jak, bar meni, ja sam možda i navikla na Dyson, ali svi koji ste navikli na nešto jače fenove, ovaj u sobi vam neće ispuniti očekivanja, tako da ponesite svoje. Iskreno, lakše mi je da ne kvasim, nego da zarad 10 minuta kupanja posle izgubim još 2 sata na pranje i sušenje. Ja kažem, malo mi je i hladnija voda nego što bih volela. Pokvasio te po kosi, tata, a vodu u oči ti je stavio. Samo pravi probleme taj tata. Da, u sobom imate bademantile i papuče za bazen, a peškire dobijate kada siđete dole. Standardna procedura kad se nas jede, stani da snimim. Ovo je dakle hrana, ono, klasična, jel, kad naručite u kafiću. Ovo im je trenutno neka akcija, ove tortilje, ima pileće, ima goveđe, kaže ova žena su sjajne, pa sam to uzela. Laki je uzeo burger, a Relja je uzeo klub sandvič. Borba ljuta. Vidi, ko te dira, ja se snimam. Hajde jedi. Hajde jedi, tate, ne pričaj mnogo. Ne pričaj nogo. Nogom? Nogom, da ne pričam. Ne, usta.
Ustom. Ustima. Usima, nadam. Ušima. Ali pravo je dete, ustom kao jedna usta imam, jel? Ustom. Ustom. Javila se skočica, pa otkači, eto. Došli smo u ovaj deo avantura. Park zatvoren je zvanično, tako da ako se slikajte, vodite ručno da vas niko ne vidi. Jako je lepo, mnogo lepa priroda. Sad je lak išao tamo do kraja da vidi šta ima. Rejo zvani kofer. Jesi ih uplašio? Uplašio sam jednog. Samo jednog. Dakle, tu je recepcija, pravo kafić, a ovde levo je restoran i lift. Šta si dobio? Gde ti je dozvola? Da vidim, šta je to? Teta vozi s kolica. To si dobio dozvolu. Dala mu jedna teta da vozi bebu u kolicima i pošto je umeo da vozi, onda je dobio ovu dozvolu za vožnju. Čini mi se da u hotelu vrlo malo naših ljudi ima, jer su bili neki Italijani, danas su Turci. Ovde ima, čim uđete, ima jedna prodavnica, međutim to su uglavnom stvari za skijanje, tako da u samom hotelu teško da ćete nabaviti nešto što ste eventualno zaboravili, ali vrlo blizu je, videli ste taj centar, pa tu može sve da se nađe. Krenuli smo polako na spavanje, ali se ja setih da vam nisam snimila hotel s polja noću. On potpuno izgleda kao neka ogromna planinska kuća. I tako i miriša unutra zbog tog drveta svuda, potpuno je divan. Evo, dobro vreme za pakovanje. Ovo sam vam rekla da mi je potpuno savršeno, ali moram ovo da vam pohvalim. Ovo sam dobila neposredno pred put, rekao ajde poneću ovo mleko za telo. Ponela sam balzam za usta i ne znam da li još nešto. Oduševila mi mleko za telo na prvo korišćenje. A sada da sredim lice pa da popakujem sve ovo ovde. E da, inače ova Fenty torba mi se pokazala savršena, još ću malo ujutro da prepakujem jer treba da ubacim dezodorans i parfem. Ono što sam sad ustanovila, sam ponela dve Tangle Teaser četke, dakle evo je jedna, evo je druga. Ne znam kako se to zbilo, ali sve mi bukvalno staje, kažem samo kad preklopim, morat ću možda malo da prepakujem. U stvari najkabastijeva kupka, ima pola litra, možda ću nju da izbacim, a da došla sam sa svim u ovome. Dakle, ovde je stala kompletna šminke, kozmetika, sve što sam ponela. Rekli bih vam dobro jutro, ali davno nije. Sada je 20 do 1, skoro 2 sata putujemo. Krenuli smo od Bianke ka Herceg Novom. Htjela sam, da, što se hotela tiče, prva stvar, to sam vam već pominjala, ali definitivno mislimo da ovo nije hotel da idete sa, izaći bi sport moda, da se manje čujemo. Da definitivno nije hotel gde treba ići sa sitnom decom. Red je stvarno prosvirao dosede, a samim tim i mi, prosto ne može dete sad baš 17 sati dnevno da bude u bazenu, a nema druge zabave. Krenuli smo prvi put posle, mislim, 10 godina da sam išla kroz kanjon Moraču. Ne znam šta da vam kažem, mislim da je to i dalje užasan put kakav je bio i nekada, sad je vjerojatno manje opasan, odnosno sigurno manje. U odnosu na Žabljak Risan, put je makadam. Užas. E sad, nije loš put, ukoliko niste nervozan vozač i ako ne žurite, onda je to potpuno okej, onda se lepo uhvatite iza nekog kamiona i polako. Šta je najveći problem? Ti tuneli koji su oni pravili i prosto ti neki novi prolazi, oni su slomili kamen sa strane toliko da normalan auto i možda malo, možda pick-up i slično mogu da prođu. Međutim, kamioni vrlo često ne mogu i oni moraju da pređu suprotan smer da ne bi gore udarili. Samim tim se prave malo zastoj ispred svakog tunela, oni moraju da stanu međusobno da se propuštaju, ne mogu, često u nekom tunelu ne mogu da se mimoiđu dva kamiona, tako da zbog toga se ide prilično sporo. Sa druge strane, naravno da uvek ima budala koja smatraju da je tu idealno mesto da pretiču, tako da morate voditi računa o svemu što se dešava ispred i iza vas, prosto da se zaštitite. Meni je put obeležio ležeći policajac na sred magistrale. Znači, tako smo razvalili auto. Mislim, nije mu se ništa dogodilo, ali zaista je ozbiljno puklo. Iz čista mira na sred magistrale, tamo kod ulaska u Podgoricu, ležeći policajac. I sad, Laki i ja smo ga videli i on meni govori, Ana ležeći, ali auto iza mene je na 2 metra od mene. Jako naglo zakočim, velika verovatnoća da će onda me udari. Relja sedi pozadi, baš me briga za auto, važno mi da nam niko ne uleti u auto od pozadi, tako da smo onako lepo pukli. On budu, on se sad probudio na to kako se zove mačkica. E, druga stvar, ako idete ovim putem, ne verujte auto navigaciji.
nas je, umjesto da prođemo lepo kao ljudi pored Podgorice i produžemo za Nikšić jer tim putem želimo da idemo, uvela nas je u Podgoricu preko ovog, tiža sam htjela da kažem, preko Spuža i Danilov grada i sad smo tek izašli na nazad. Rekla si da nas je navigacija uvela u Podgoricu preko Spuža i Danilov grada. Ne, nisam to htjela da kažem, da nas je uvela u Podgoricu, pa da smo preko Spuža i Danilovgrada tek uspjeli. Ma odvela nas je starim putem, mislim putem za Danilovgrad, ne znam kojim prvi put u životu sam prošao tuda. Naputova smo se onoliko. Ove, da, zašto idemo preko Nikšića? Zato što se nama jako dopada taj put od Nikšića do Herceg-Novog, taj deo. Mogli smo i preko Budve. E sad, ako idete ovim putem, dobro provjerite put. Laki Votac je malo pre zvalo da vidi, budući se taj deo od Nikšića dole, neki deo se radi. Uh-huh. I danas zatvaraju od 2 do 4, a sada je, kao što rekao, evo sad je 15 do... Od 9 do 11 ili 2 do 4. Eto, tako da se nadamo da ćemo stići pre 2, inače smo u problemu. Stižemo, sad ću prođemo pored Ostrava. Evo, super. Dobro jutro, dečko. Jesi se ne spavao? To je važno.